Привет. Снимай YouTube, снимай тему, Тёма, смотрите, как убрали. Дай то. Сейчас мы снимали Тёму. Видите, что я? Сейчас снимаем матч. Глядите, как все играют в футбол в Ступани. Младик и по протистарии, ведь он армо младик. Главно, слушай. И панове на футболе, младик не гол. Панове и пратим. Jedino onaj grizni, mlađi od novih, od mlađih, od mene. Da. A je slovo. Mrnemo samo kameru, mrnemo da malo samo se udalji. Da bi malo ovdje odrali. Ima kontra, kontra. Inače rezultat je... 1-0 ovdje znači. Laziću! Koliko je? Lazo! Lazo! Koji rezultat? 0-6! 1-0 znaš. 1-0 znaš. 1-0 znaš. S time je bre Tomer, sad samo me dođu ti mi. Ti se smijemo. Jesi ti normalno, co mi to kaže? Nemamo ko se peći, to ljudi ti dođu. Generacija. Deca, ali gledajte te volke. Mi smo 96, mi nismo nešto naročito u futbolu. Pogotovo ti, Stefane, a? Kakva odbala Ristića! Oštar start! Crveni karton, ali da mojde. Pusti! Brani još jednom. Skinu mi kapu. Da. Trmona ti je ti kapu, trmona zvezda za najbolji tip, znaš te. Kor ti ode meni iz njegovog mesta. Ti se u polinu kao Kino Pavlović tamo, na primjer. Ili ovaj Sigar Sanji. Gde je što je to dobro? Bježaš te se. Ajde! Ajde! Jebem ti kuru! Kaži par! On ne! A ti stavio nogu? Dobra, ajde ti samo sve puste. Au, samo sviđi moj! Ajde, vidi ga! Ovo nije dao, dobro što se rade. Ali izme ono slatili grizu koji nam iza Partizan. Ja kažem da su oni glupi malo, ali dobro. Nećemo novi napad. Vodimo 1-0. A? Idi tamo sad. Ja ne, 1-0. Opet Pavlović izvodi. Vidite te poteze samo, to je nevjerovatno. A utakmica se nastavlja. Protivnik izvodi out, kao što vidite. Zapravo mi izvodim ovo, nisam izvod onog našeg Novića. On, ja izbaca, vidite šansa, Milanović izbija, Laj zavodi do lopte, nema gola! Kako čovječ je da promoši se ne? Izleći! Nije bilo. Nema direktno. Nema direktno, bez. Čekaj. Pepe lopte, već ti već. Pa ti se potrebi da ne pitaš. A budući jedno digram. Pa ti srećan. Dani, polako na njem! Ne znam, kad budu... Treba pitati ti, ja bacam jedno. Pa se koji ti dobit, sam promaši ja sam. Ne znam, te pitanje njih. Loba, lazi, smo uvijek jednu pasu. Evo, ti ga treći. Samo, kaži se pita vas. Malo pre treći, da znam. Ali neće ljudi ako izbaci ulicu. Ne znam koga će izbaci. Neće jedno izbaci. Jedno izbaci. A za nas jedno. Kakva odbrana! Snimite to! Snimite! Jel je malo ne pacer? Ne, ja sam... Ti ne zvoni ljudi.
nova akcija naše ekipe, vodimo 1-0. Svi crveni u našoj ekipi dan danas vidite. Uglavnom svi, osim Mavice. Dobro, oni imaju crveni gitara. I kod protivnika niko nije. Znači, drugi tu ima plavo crvene patike. A kako vam se zove ekipa? Zajebani crveni. Protiv. Ne zajebani crveni. Zajebani crveni u jačinu. I brani na zemlji, jer ne brani! 2-0, zajebani crveni protiv ne zajebani crveni. Jani Kovče! Go! Varno me zato se pute na mene. I go! Golmane, šta ima da izjavite? Kako? Ljudi moraju da shvate da stavljeno mora da se igra odbrana. Odbrana je najbitniji deo igre. I s tim pa odbrana dobri dolazi na. Dobri igra. Lava! Plaće da tebe kamerman sa živo. Plaći ga 3 puta više nego mene. Mene plaći kura se kada ti plaći 3 kurca. Kontra! Kontra! Golman iz Sad ste htjeli reći, možda da odjavite emisiju? Odjavljam, ne možemo da odjavim, emisija snima se utakmica do kraja. Gledaj šansa, ne znam, malo gomora da padne ili go jedan, da mi damo jedan go ili oni dva. Znači snimamo dok ne, da bude završeno utakmica, onda odjavljam. Za sada imam pobjed i poraz, pobjeda 3-2 čini mi se i poraz 3-2. Tako da sad je, vamo bitan meč. Trenutno kolo. Šansa, ne voli Ne mrdi noge. Skupi malo. Ne. Fenomenalno sam postavio stopera. Ja sam stopera za živim. Oni mi nećete Evropi vidjeti. A meni niko ga ne radi. I baba lopte tamo. Ne znam što je. Neću da držu. Ne znam, pa ni crni sam propao. Snimatelj! Pravit ćemo, imam i za to vremena.
Za sve ima vremena koliko više. Dok se moji igrači izležavaju i kupuju u pavlju, da gledajte kako kete ko babu 20 godina. Snimite, molim vas. Sad izvodi. I nije mu ništa, naravno, nema će potrpati. Nego žali se što nisu na vreme dobili platu, a njihova stanovanja su dva prsa. Znači, duplo muga. Kako sam ja izašao i gubite? Jedan za napad, jedan za odbranu, molim? Kako sam ja izašao i gubite? Da, kako je nas najbolji napadač izašao, nema više ti golova. Da mu dva gola i onda stanemo. To je problem napada, ne mene. Mora treći da se da, nek' svaće naši ljudi. Mora treći da se da. Bolje da izgubite da bi ja ušao sa vama. A nije loša ni solucija da izgubimo da Dragan uđe sa nama. Naš najbolji napadač. Nastavljamo da snimamo. Zašto? Nemojte da... Nisam da prekinu? Da pričam uz vetar. Nisam. To nema nikakvog smisla. Znači moramo da damo tri gola ili oni dodaju tri gola. Jeli? Nemamo na razliku. Ako je 2-2, onda ko prvi da go. Ali 2-1. Sve dobro. Sad sam primio 6 gola u 3 meča, ali 3 meča. Izlazi toliko! Nemoj Ivan, ide van gola, jao! Dobre. Ne stavljamo dalje. Zajebali traje 12, zajebali traje 1. Jedan dovo. Ja. Ajca! Ne imamo direkt u gol, tako pazi gol. Ne imamo gol. Postavi se štampu. Štampu! I još se štampu! Dobre, hvala ti! Ali ja sam govorilo ovo. Ej, ja ovo ne branim. Stani, stani, stani. Ladi se. Tu, zbi se, zbi se. Jedan u drugu. Uljubite se, majke. Odjavljujem emisiju pobjeda! Ćao! Tebe sklanjam painter, nekad mi je bio trip da u liftu jebem. Hteo sam da snimam film, nisam imao tebe. Tad sam bio klinac, a sad ne mogu bez tebe. Kraj sveta čujem, 2012, kraj sveta bit će katena. Pasarelu stave, na klupice garaže, ko ispred banke. Kada od nas naprave jebene Britance. Preziru te radnici, gotive te gazde. Zašto onda ne juriš prave kriminalce? Na ulici farmeri, Srbija reality. Mi ćemo da hasamo što iskenjaju Ameri. Pomislim nekada si ljubomorna. Ne znam da li ti se sviđam ja ili ortak. Gde da pobegnem od tvog oka, pa ti pokazujem bulju kod Cvijanović Zoran. Ni tribine nisu sigurne, zbog tebe ljude privode. Ni tribine nisu sigurne, zbog tebe ljude privode. A gde si bila kada skočio je tatom? U nečim sim rukama, sada sve je jasno.